Jezik je hranitelj naroda. Dokle god živi jezik, dokle ga ljubimo i počitujemo, njim govorimo i pišemo, dotle živi i narod. Može se među sobom razumijevati i umno se jedinjavati. Ne preliva se u drugi, ne propada Vuk Stefanović Karadžić. A jezik, to je život ljudi, svesni i nesvesni. Vidljivi i skrojiti, iznad života postoji samo smrtno ćutanje. Nema te riječi koja je bez veze sa životom, kao što nema ni biljke bez podloge, koja je hrana. Znači da treba biti blizak ljudima i njihovom životu, slušati njihov govor, upijati ga u sebe, razmišljati o njemu, živjeti sa njim kao brat sa bratom. Ivo Andrić. Da se nisam srodila već u djetinjstvu sa jezičkim bagom našeg jezika. Bosna daleko ispravala onolike melodije, slične melodijama kad se čuju u prirodi, bez Marka Maksimovića. Vukov jezik, jezik seljaka i ovčara, živ i svež, miriše na njivu, na planinski vetar, na krv, znoj, prkos, na široke prostore života, sa svim što je u njemu dobro i zlo, lepo i ružno. Tvoj jezik osvešta mukom i gorkim iskustvima. Sav ovozemaljski, neumitan, kad pamti, podsmešljiv kad se spori, ciničan kad se poštuje, gibak, ubedljiv, uvek. Meša Selimović. Gde je ljudima zavičaj? Tamo gde drugi ljudi oko njih razumeju. Do kraja i do dna šta oni kažu, do poslednjeg spoljnog i unutrašnjeg trepta jezičkog razumevaju šta je onim drago i šta ih voli. Isidora Sekulić. Čovek je jezik da bi čovek govorio, treba mu jezik da bi čovek pisao, treba mu jezik da bi čovek mislio, treba mu jezik da bi čovek ćutao, treba mu jezik Isidora Sekulić. Jezik ideja penju se napored, dodajući jedno drugom ruke, Rastko Petrović. Jezik nije čoveku dat samo zato da bi mogao tražiti papuče ili još malo čara. Jezikom čovek svako ponaosob pokazuje dušu besmrtnu sa svoje jedinstvenosti sadržane u načinu, višeno u predmetu govora. Slobodan Selenić.